Poštovani slušalci, idemo u Beograd, a gosta Srpskog radija Chicago je profesor dr. Dejan S.MILETIC. Pre svega, prijatelj Srpskog radija Chicago i moje porodice i predsednik Centra za proučavanje globalizacije, profesor Beogradskog univerziteta. Dejane, dobroveče, dobrodošli na talase Srpskog radija Chicago. Dobro večer, dragi Milorade, hvala na ovoj divnoj najavi. Srdačan pozdrav iz Beograda vama i vašim slušalcima i nadam se da ćemo i ovog puta imati neke stvari da razmotrimo, da ukažemo na neke prace razmišljenja, pa ljudi neke sami zaključuju. Nema apsolutne istine, ima samo pokušaja da dođemo što bliže toj istini i da prosto naučimo da pratimo signale i tumačimo ih i prosto gledamo šta je najbolje za Srbiju, srpski narod, ali i za odnose Sjedinjenih država i Srbije, budući da vaši slušalci pretežno žive u Sjedinjenim državama. Tako je, tako je, tako je i naravno Srbija iznad svega, rekao bih, dakle, tako je. Patriotizam nepomućeni kada je Srbija u pitanju. Dakle, evo, ja bih molio da ovako promišljate i da analizirate proteste u Beogradu 7. i 8. jula, potpuni haos, sukobi, napadi na policiju, pokušaj upada u Skupštinu Srbije, što podseća na 5. oktobar, suzava, shapšenja, prebijanja nekih demonstranata. Dakle, policija je morala da reaguje, ponegde kažu da je to prekomerna upotreba sile, ali ono što smo videli, to je bio potpuni haos i niko ne sme da napada ni Skupštinu, niti, rekao bih, državne institucije. Strane službe umešane u organizovanje protesta, danas i večeras, mirni protesti u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i drugim gradovima. I ovi mirni protestanti ograđuju se od onih koji su provokatori, nasilnici i od onih ljudi koji su, videli smo te protekle dve večeri, pravili haos na ulicama Beograda. To nije viđeno još od, čini mi se, 5. oktobra. Izvolite. Pa, nažalost, ovo je novi pokušaj da se nasilje legitimizuje kao način političkog delovanja i otišla je ta ružna slika u svet. Pokazalo se da koreni tog delovanja ne leže u Srbiji, ali da su izmanipulisani određeni slojevi društva, tu nema nikakve dileme. Postoje koje kakva nezadovoljstva, znate, evo pogledajte sami kako u Sjedinjenim državama se reaguje, čas se misli da treba restriktivno pa popustiti, pa ovo. Postoje razne nedoumice, budući da ovaj virus do sada nije viđen i način na koji on deluje zaista zbunjuje često puta i stručnjake, a kamoli nas, koji gledamo kako da preživimo ovu krizu na najbezbolniji način. Mislim, tu je ta dilema do koje mere se boriti za svakog čoveka, da li je moguće izbeći epidemiju, kako država treba se postavi u odnosima prema ovoj pošasti, u kontekstu treba od nečega živeti, razvijati ekonomiju. Ima šta uradio bilo koji političar. To je moguće kritikovati jer uvek postoje i negativne implikacije. Tako je. U tom kontekstu i nezadovoljstva koje kakva i kod nas, to ništa čudno nije. Čudno je što postoji jedna tendencija unošenja neprestano tog nekog nemira među naše ljude i pokušaj da se nekim radikalizacijama postignu neki politički ciljevi. To je vrlo teško razumeti kakvi i kako to ljudi zamišljaju da urade, sem da naruše interese Srbije, da jednu ružnu sliku pošalju u svet. Ne možete i da osvojite Skupštinu fizički, da time osvojite vlast. To nigde u svetu nije moguće, to nije ni ovde. Ne čini zgrada institucije, ne čini, postoji volja naroda jedna koja se iskaže kroz demokratski izbor i demokratski proces. Srbija je, što kaže, vrlo skoro imala izbore 21. juna, znači svi su bili pozvani, cenzus je spušten na 3%, znači dovoljno je bilo 100.000 ljudi da vas podrži otprilike i biste ušli u parlament. A ja ne znam šta još treba da se uradi. Prvi sam bio išao po televizijama, priča ljudi, izađite na izbore. Ovaj pričam o ovom delu opozicije koji je uporan bio da bojkotom će postići neke rezultate. Stalno sam objašnjavao,
u institucijama treba se boriti. Imate sada priliku. Dajte, pokažite neke svoje ideje, razvijte te ideje, borite se za njih i tako dalje. Nažalost, to niko nije bio spreman da prihvati, odnosno kad kažem niko, mislim na Savez za promene i ove ljude koji pokušavaju da kroz ove demonstracije profitiraju u nekom političkom smislu, mada i oni vidimo, što kaže, budu nekad dobiju po donavi. Dobili su batine. Ima, neki su dobili batine, neki su vraćeni, ali to ne govori da u toj grupi ljudi nema njihovih poklonika, nego govori samo o heterogenosti tih demonstracija. Znači, svako ima neku svoju ideju, neki su protiv vakcinacije, neki su za, ne znam, za restriktivne mere, neki smatraju da ono što se dogodilo fudbalskom utakmicom, ne znam, teniskim mečevima, i to je nedopustivo ponašanje bilo, i tako dalje, da je ugrozilo, ne znam, pa je trebalo bi poštovati neke mere i tako dalje, ali, znate, vi samim tim negirate sve to, jer kada dođete u takvoj jednoj grupi, kada krenete pretpostavke, učestvujete u nekom vidu nasilja, vi ste sami sebe onda pepelom, u smislu da to što pričate nije realno. Tako da, zaista, jedna nesretna situacija u kome je neko probao da destabilizuje Srbiju u oči nastavka ovog dijaloga s jedne strane, a s druge strane verovatno da odloži put možda predsjednika Vučića i susret sa Makronom i sve to što se dešava s jedne strane, a s druge strane isto da se oslabi pozicija Srbije u tom pregovaračkom procesu, jer šta se postiže na ovaj način, proba da se izjednači ta nepostojanja institucija na Kosovo i Metohiji i sva ta njihova haotična situacija sa ovom sad našom situacijom, koja prosto prikazuje se kao apsolutna realnost. Da, Dejane, oprostite, ja bih samo hteo da dodam na ovo što ste prethodno rekli. Ja sam razgovarao sa nekoliko mojih prijatelja za koje pouzdano znam da su ljudi od mira, tolerancije, kompromisa, koji su učestvovali na samom početku 7. jula na onim protestima, koji kažu da mnogi od ljudi s kojima su i oni razgovarali kažu da su izašli jer su protiv izdaje Kosova i Metohije, protiv bahatosti vlasti, prisilne vakcinacije, protiv useljavanja migranata, ovde sam zapisao da protiv socijalnih karantina, protiv uništavanja srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, protiv propagiranja LGBT populacije, protiv lažnog i paničnog uznemiravanja i ponižavanja, odnosno dezinformisanja građana Srbije koronavirusom. A evo večeras dobijamo vesti, pratimo i direktno ovaj prenos ispred Skupštine. Građani na večerašnjem protestu poručuju da su protiv nasilja. Izvolite. Pa evo koliko ste stvari nabrojali. Recimo, evo ta famozna borba protiv migranata u Srbiji. Nikad, nijednog trenutka nije bilo više od 7.000 migranata. A sada ih ima verovatno negde oko 5.000. Govorim samo koliko je onda to opasnost, o kojoj je famozna, o kojoj se priča, i svi ti 5-6 hiljada koliko hoćete, mislim, to su izuzetno niske cifre, u stvari su u prolazu. Nijedan od tih migranata niti je došao da živi u Srbiju, niti ima nameru da ostane. Traži prvu priliku pa da ide prema Nemačkoj, Švedskoj i tako dalje. Govorim samo kolike su te opasnosti o kojima pričam. A pričati o nasilnoj vakcinaciji kada nemate vakcinu, to je tek onda totalni absurd. Ako pričamo o vakcinaciji koja je najavljena vezano za grip, to je prosto, čini mi se, prosta stvar od vakcina, od gripa. Postaje normalna, ona je normalna i ovde i tam. Da. Ništa novo nije, pa valjda je prirodno da zaštitite hronične bolesnike od velike temperature koja može da ih ubije u trenutku. Govorim samo, ja sam samo navodim koliko je sve to dovedeno do apsurda. Znate, to ti strahovi koji se neprestano kreiraju sa namerom da se unese u svest naših ljudi, da su to sve opasnosti koje nas vrebaju iza ugla i tako dalje. Znate, mi smo 30 godina u kojekakvim pretnjama, sankcijama, bombardovanjima, ponižavanjima, prokazivanjima i tako dalje. E, sad još, sad ajde dalje, razaraj našu psihu time što sve je protiv nas i tako dalje. Prosto, ja mislim da su to je sistematsko jedno delovanje, pre svega, verovatno,
ovih novonastalih država u koje ne žele ozbiljan rast Srbije, a s druge strane imate, vi proklamujete neku nezavisnu politiku i neutralnu vojnu politiku. Šta to znači? To znači da morate da imate izbalansirane odnose sa velikim silama. Ne možete vi da pričate o tome, a da budete bliski Rusiji ili bliski Americi, a ova druga. Znači, prosto morate da uravnotežujete. Ako realno mislite da budete neutralni, ako to nije na papiru, slovo ili tako dalje. Mislim da smo mi sada dobrim delom uzeli svoju sudbinu u ruke i sve manje ima tog vršenja stranih službi. Na kraju krajeva ovo sada što je urađeno u Srbiji i nahvaćeni su ljudi iz stranci koji su učestvovali u demonstracijama, šta ti ljudi traže. Imamo dva državljana Izraela, jedan iz Ukrajine, drugi iz Azerbejdžana. Znate, da je bila jedna devojka iz Rusije, čini mi se, prvu noć. Devojka iz Rusije daje izjavu uživo gde kaže da je došla da diktatora svrgne. Znate, toliko smešno. Znači, u Rusiji donose zakon koji ovekovečuje Putinovu vladavinu i tamo, ako uzmete da demonstrirate, niste najavili demonstracije kao što je ta Ruskinja i svi ti koji su demonstrirali ovih dana po Beogradu, ne najavljene demonstracije, znači nisu ni obezbeđene, niko nije ni tražio odobrenje za njih. U Rusiji, kad bi se to radili, svi biste bili pokapšeni. Pa ovde su, naravno, izvinjavam se, pa ovde su ovaj Antifa i društvo koje je organizovalo ove proteste širom Sjedinjenih Američkih Država ne samo hapšeni, nego su policija intervenisala žestoko jer je sve lomljeno, paljeno, dakle, prirodno je da policija interveniše onog momenta kad bude napadnuta, posebno kad je napadnuta skupština, to je valjda svugde u svetu nedozvoljeno. A ti ljudi su ušli u skupštinu u jednom trenutku, pa ih je potisnula policija nazad, pa su onda bacali baklje, pa su svašta su radili tražeći način da radikalizuju. Da, ali Dejane, dozvolite, čini mi se da bezbednosne službe koje su premrežene, o tome govori i potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, premrežene agenturama, posebno se po njemu ističe agenture Crne Gore, odnosno Mila Đukanovića. Srđan Nogo, bivši član Dveri, poslanik, ajte da kažem još uvek aktuelan onog starog saziva, on je najavljivao to mesecima unapred da će on da pokuša da prodre, odnosno da osvoji skupštinu, da formira neku vladu, novu skupštinu. Pa nije li bilo prirodno da, rekao bih, te bezbednosne ili tajne službe Srbije nešto preduzmu u vezi s tim? Ovo je bilo izgleda nekako iznenađenje i tek su se, rekao bih, sinoć oporavili od svega i policija je, rekao bih, reagovala onako kako u svakoj državi treba i mora. Nije problem policiji da odreaguje kao ni službama. Mnogo je važnije naći korene tog delovanja, odnosno one koji koriste i ove regionalne službice, ove naše crnogorsku, hrvatsku i tako dalje, koji ih umrežavaju, na neki način koordiniraju. Mnogo je važno naći, kao u procesu, gledamo te filmove, kada pokušaju da se cela mreža uhvati, a ne pojedinac koji diluje drogu, nego gledate odakle teče sve to i tako dalje. Zato postoje, mnoge stvari se dešavaju, oko nas ipak stoji Srbija je mala zemlja koja je na udaru najozbiljnijih službi sveta. Ako bi ona se ponašala pravolinijski ili se ponašala po principu mi sad vladamo na našoj teritoriji, to bi posle 5 minuta bi rekli evo diktatura, evo šta rade, ovo je brutalni režim i tako dalje. To se uvek radi tako i izvrće se ruglu ceo proces zaštite državnih interesa, jer ako je to napadno, grubo i tako dalje. Tako da često puta naše službe koriste metode blaže, koriste duplu agenturu, navode strane faktore da se usmeravaju ka određenim ljudima koji u stvari na kraju krajeva iskompromituju te pokušaje stranaca i tako dalje. Tako da ne treba mnogo tu oštar biti jer ne postoji metod. Ne može Srbija da reaguje kao što se američke države mogu ili što može Rusija. Znate, to su prosto
neke stvari moraju da budu realno postavljene. Ja mislim da naše službe dosta dobro rade, da se Srbija na kraju krajeva i vratila sebi. To govori da niko nije dovoljno zadovoljan Srbijom. Za mene je to najbolji signal. Ne treba nama niko da nas tapše po ramenu, a da mi, što kaže stojeći, propadamo kao živi pesak. Mnogo je važnije da mi imamo priliku da štitimo svoje nacionalne interese i da tražimo partnere u tom procesu jačanja Srbije. To je složen jedan posao, mi smo bili potonuli skroz, vraćamo se korak po korak i to, znate, mnogo bi lepo bilo. Evo, tamo je Srbija, znači, završila je godinu kao druga zemlja u Evropi po brutodruštvenom razvoju, nivou rasta brutodruštvenog proizvoda, a prvi kvartal je završila kao prva. I sad najđe ova pošast. I šta sad da radim? Hoću da kažem, ne možete vi, nove okolnosti su se desile i tako dalje. Tako da, znate, neke stvari je lako osuđivati i kritikovati, a mnogo je teže kako na terenu objektivno zaštititi nacionalne interese Srbije. Ja mislim da činjenica da se niko ne osjeća konformno od stranih službi u Srbiji, za mene govori najviše sama po sebi i nije više Srbija utočište niti američke, niti ruske, niti nemačke službe. Svi su tu gosti koji mora da vode računa o svom ponašanju, inače prosto bit će reakcija naših i neka će biti izvrgnuti i ruglu te službe, jer znate, ta činjenica su objavljena imena tih agenata, to što imaju oni pasoš ovako ili onako, čim je naša služba njih obradila, zna se tačno čiji su oni. To što se ne izjašnjava direktno i ne prosto je poslata poruka. Ljudi, vidimo što radite, nemojte to da radite, inače ugrožavate naše partnerske odnose. Bilo da je to Rusija, bilo da je to bilo ko drugi. Znate, Izrael sigurno nije, on nije priznao ni Kosovo i Metohiju, Izrael je konstruktivni partner, ima investicije izražene i tako dalje, vrlo je korektan u saradnji bio uvek i tako dalje, tako da to što su ovo državljani Izraela, a u stvari poreklo vuku sa terena ZND-a, odnosno Sovjetskog saveza, to samo po sebi dovoljno govori, a kada vidite kako ko komentariše, znate, najbolji signal o tome ko je učestvovao u ovakvim, ko sve ima svoje pipke i obaveštajne, naši su utvrdili da nije u pitanju jedna služba, nego da ih ima više. Da, s tim u vezi, izvinjavam se, Aleksandar Vučić već drugi dan pominje i upozorava, već je to danas rekao po drugi put, u nasilne proteste umešane su strane službe, a mediji u Beogradu apostrofiraju pod broj 1 Agenciju za nacionalnu bezbednost Crne Gore i infiltrirane ljude sa dvojnim državljanstvom Crne Gore i Srbije u bezbednosne strukture Srbije, ali i u ministarstva. Šokantno je otkriće da je više puta osuđivani Ranko Đurišić Crni iz Podgorice, veoma blizak Milu Đukanoviću, učestvovao u napadima na policiju. Pominje se Rusija, pominju se neke druge strane službe, ali valjda ćemo u narednim danima saznati koje su to strane službe. Pa naravno, nema šta, pa to je nabrojali ste, to je, ima tu možda i Hrvatska još da se doda, ali njen upliv u ovakvim situacijama nije preveliki. Njen upliv može da bude u kontekstu praćenja nekih informacija. Tu su malo snažniji i probaju da, znači, da oni su u stanju da generišu sad ne znam kakve snage koje će da demonstriraju tamo. To nije objektivno. Naravno da oni to prate, podržavaju finansijski i logistički koliko mogu, prilaze tim strukturama koje bi želele da oslabe Srbiju, ali što se tiče Crne Gore, to je očigledno izveštavanje medija državnih u Crne Gori o ovim demonstracijama, izveštavanje medija bošnjačkih u Bosni i Hercegovini i tako dalje, dovoljno govori, dok čak je recimo i Sputnik vrlo blago govorio o demonstrantima koji su, eto, maltene pretučeni, odnosno koji su brutalno tretirani, tako da prosto postoji jedan jasan signal medijski o tome ko je tu šta tražio, kako je sagledavao svoje interese. S druge strane imate vrlo objektivno, iznenađujuće objektivno, mi to nismo naučili
saopštenja objektivna i Evropske unije i Sjedinjenih Država. Ima, to su, to ne pamti se kada su Sjedinjene Države objektivno sagledavale, ukazivale na nasilne proteste i provociranje policije, gde došlo do intervencije policije i da, naravno, osuđuje se i prekoračenje ovlašćenja, ali pre svega se apostrofira da su incidenti izazvani nasilnim ponašanjem grupe demonstranata. Hoću da kažem da prosto to mi nismo naučili na objektivnost. Uvek se dvostrukim aršinima Srbija posmatra. Tako da u svakom zlu i ponešto dobro, a što se tiče Crne Gore, ona, eto vam litije, znate, ima jedna grupa... Da, imali, izvinjavam se, da li ima to veze sa litijama u Crnoj Gori? Ova dešavanja u Beogradu. Oni te raduju, evo kako to nestabilnost u Srbiji će se preliti na njih, oni su vrlo stabilni. Znate, to je da nije tužno, bilo bi smešno kako se ponaša taj režim, uzurpatorski režim Mila Đukanovića. To je prosto jedna bruka srpskog naroda, teška izdaja svega onoga što čini Crnu Goru i naš narod. I ja prosto nemam tu neku lepu reč. I ovo, jedva čekaju da prebace lopticu i da jedva čekaju da imaju da ukazuju prstom na nas. Naravno da to nije problematično ako imate te mafijske strukture koje su dobro poznate i ta razgranatost crnogorske mafije po Srbiji koja je bila i koja je podržavana čak i službama određenim u nekom periodu i tako dalje. To sad se menja, to nije trenutni proces, ali korak po korak ti pipci crnogorske službe i uopšte tog delovanja antisrpskog se polako seku. Nisam ja tu uopšte pesimista i ovo je još jedna prilika da se ti eksponenti njihovi markiraju. Znate, nije ovo vreme kada možete da rušite i da organizujete rušenje, a da ne budete identifikovani. To varaju se oni koji misle da je to moguće. Možete da demonstrirate, Srbije demokratska zemlja, postoje procedure. Tako je. To imate da, šta imate da kažete, postoje zakoni, imate cikluse izborne, izađite na izbore, kažite šta hoćete, protestujte ako imate, najavite, izađite i tako dalje. Ovo je pokušaj da se, eto, i taj pooštrene su mere i uvedeno je da više od 5 ljudi ne sme da bude zajedno zbog širenja epidemije. Naravno, odmah su ove te demonstracije, sve to poništavaju i pokušaju da pokažu kako, eto, sve to što bi država učinila nema težinu, eto, njihovo delovanje ima težinu. To je više struko loše i to je pokušaj da se institucionalno naruši poredak u Srbiji. Mogu oni kratkotrajno će to uspeti, to će koštati života nekih ljudi, jer ne možete, šta je problem? Na kraju krajeva teško je verovatno izbeći ovu epidemiju, ali ako u istom trenutku oboli gro ljudi, ne može jedan zdravstveni sistem odjednom da istretira sve. Tako da ima jasnih signala da to ljudi koji brinu o svom narodu i o svojim ljudima nikad ne bi radili. To je prosto, čini mi se, vrlo jasno. To mogu oni sa strane, to mogu oni koji žele da naštete ugledu Srbije i to se vidi i u tom kontekstu i naša reakcija, jer je jasno, evo, kad pogledate današnje demonstracije, vrlo jasno možete da vidite da, eto, može tako da se demonstrira, a da ne rušite, da ne palite, da ne pretite i tako dalje. I to je opet, iako su nenajavljeni, iako i to protivzakonito, iako i to krši ono pravilo da se štite ljudi i njihovi životi, na kraju krajeva, ali bar ne rušite. I hoću da kažem koliko je to dovedeno do apsurda, ali ne treba niko da bude naivan i da misli da Srbija neće znati da odgovori na sve ove izazove. Mislim da smo se mi podigli kao zemlja i kao narod, da naše institucije jačaju, one su daleko od onog nivoa koji mi priželjkujemo i morat će mnogo da se radi u narednom periodu. Ja stalno, kad dobijem priliku i na medijima u Srbiji,
ja ističem da je važno jačati kadrovski, da je mnogo važno tražiti što kvalitetni ljudi, ljudi od integriteta, ne svoditi stvari na jednog čoveka. Tako je, apsolutno ste u pravu. Pa to, ali lako je to sve reći kad bi ljudi proveli neko vreme u delovanju u Srbiji. Znate, ja sam sad gostovao u jednoj od emisija i čujem kako su pretili kolegi koji vodi emisije neke, koji je prosto voditelj emisija, nije on, ne kreira on ideje, ali prete mu će da ga ubiju, eto, za Boga, ne znam šta je rekao, koga podržava. Nije uopšte, neću da ulazim u sad te neke dublje analize, ali zamislite taj nivo da i strane zemlje, odnosno interesi strane zemlje se svode na to što prete jednom novinaru, kako on priča to tako protiv te neke zemlje. On u stvari ne priča, on samo vodi emisiju. Govori da bahatost. Ja sam danas isto imao priliku i rekao sam, varaju se oni koji misle da je Srbija prće u kojoj bilo koji ambasador može da provodi svoju politiku bez, to više nije slučaj, bez da ima u vidu naše interese i suverenite Srbije i nezavisnost. To je prošlo vreme i tek će shvatiti mnogi koji misle da imaju pravo da se ponašaju sa pozicija sile i da prete. Znate, mi poštujemo i reakciju Rusije 2015. kada je sprečila proglašenje genocida, da je Srbija genocidna, odnosno srpski narod genocidan, inicijativa Britanije je tada bila pri Ujedinjenim nacijama. Mi to poštujemo, mi poštujemo tu vojnu saradnju i tako dalje, ali to ne znači da neko može da uzurpira srpske interese i da Srbiju usmerava prema svojim interesima. To mi uvek recipročno delujemo, poštujemo i ruske interese u meri u kojoj to ne ugrožava našu poziciju. Znači, sve ono što možemo, nismo uveli sankcije Rusiji, držimo otvorene linije po svim aspektima. Na kraju krajeva, čini mi se da sam bio u situaciji u nekom rukovodećoj poziciji, sigurno bih tražio reviziju prodaje NIS-a i tog ugovora, jer to je očigledno izuzetno štetan ugovor koji ne može nijednu inicijativu o preispitivanju njegovom da opravda. Znate, prodati je NIS za 400 miliona dolara i 100 miliona investicija. A samo koncesija na aerodrom Nikola Tesla od strane Francuza je plaćena 600 miliona. Pa čekajte, molim vas, a u pitanju su izvori širom Srbije, izvori u Angoli, izvori u Nigeriji, kompletne nekretnine, infrastruktura NIS-ova i tako dalje, refinerija. Čekajte, molim vas, pa jesu, ko je ludo? Hoću da kažem, i to niko nikad nije postavio pitanje. Pa šta hoćete? Dejane, mogu li samo da dodam nešto? Naravno, nisi još mnogo tih privatizacija, ali prosto, juče smo razgovarali sa našim zajedničkim prijateljem Dragoslavom Bokanov na talasima Srpskog radija Chicago, pa sam mu neko slično pitanje postavio. Dakle, to su stvari koje se zovu veleizdaja državnih interesa, i to ne veleizdaja nije samo u ratu, nego je to i ekonomska veleizdaja. Dakle, šta je sa svim tim pljačkaškim privatizacijama? Šta je sa tom ogromnom pljačkom? Niko ništa ne radi godinama. Jedni druge optužuju, Aleksandar Vučić optužuje Đilasa, Đilas optužuje ne znam koga, a puna je Srbija veleizdajnika ekonomskih, pa rekao bi čak i tih ratnih, i niko ništa ne preduzima, sudovi ne rade. Dakle, i NIS, i koliko toga još ima gde je Srbija opljačkana do gole kosti? Sigurno da ima toga dosta, ali jedna stvar je evidentna. Otkad je Vučić na vlasti, nijedno krupno preduzeće nije prodato tek onako. Znači, ono što je urađeno, prodat je Sartid Kinezima, koji je bio izgubljeni gubitaš, stotine miliona na nivou godišnjem je gubio. Bor, koji je bio pao skroz ceo grad već decenijama, niko ne može da oporavi Bor, i Kinezi su došli, oporavili to i tako dalje. Hoću da kažem, nemate kao pre da se profitabilna preduzeća u Srbiji prodaju. To je bio pokušaj da se razmišljalo se u početku kad su došli na vlast, da proda se Telekom umesto restrikcije onih fiskalnih, što kažu, da su pravljeni. I ideja je bila kako
prosto te budžetske deficite zatvoriti i gledati kako dalje. I ideja je bila, ajde da prodamo, kao što su uvek radili. Uvek su prethodne vlasti analizirale koje preduzeće prodati i eto obezbediti da za mandate mogu... I uzimali privatno provizije u svoje džepove, ali sam hteo da dodam još nešto. To da ne pričam, da se razumemo, nije iskorenjena korupcija ni dan danas, pa mi vidimo te stvari koje su se dešavale, ali su one i obelodanjivane. Znači, nije bilo, nije se krilo. Nisu se krile te afere oko prodaje naoružanja, pa veze sa ministrima, pa nisu se krile infrastrukturni projekti gde su ministri opet neki bili uvučeni i to neka... Sve se to obelodanjivalo. Slažem se, ja trebalo bi to procesuirati, ali u svakom slučaju ti ljudi nisu dobili ponovu šansu, odnosno neće je dobiti i to je evidentirano kao zloupotreba vlasti. I javno je prokazano. Pre niste mogli nikog i dan danas na kraju krajeva, ali znate, mnogo je teško bilo izvući Srbiju iz kandži tog nekog privrednog lobija koji je bio samo na inflacijama, na promeni kursa, milioni su zarađivani. Samo na energetskim našim potencijalima i trgovinom strujom su stotine miliona išle u privatne džepove gde su monopolska preduzeća postojala. To su ogromna sredstva koja su prosto otimana od svih nas. Znate, kada sada kurs se nije menjao 10 godina, to je vrlo stabilan, ide s vrlo niskom nekom inflacijom koja je, ne znam, 2% možda, tako da. Onda ste imali, Marta, ne na dnevnoj osnovi se dešavalo da se promena kursa pre početka leta, pre početka zimskih, uvek je treba da dođu gastarbajteri ili, kad kažemo, ova naša dijaspora, da u maticu, onda se kurs manji, kada oni idu, on se povećava, na obveznicama se zarađivalo, zna se informacija kakve obveznice će biti kada emitovane, kupovali su ovi tekuni naši. Znate, oni su razvlašćeni sad. Vi nemate sada, Srbiju ne možete da isisavate srž. Daleko je to od sistema koji mi želimo i priželjkujemo, ali korak po korak je moralo da se izbori sa tim velikim, kako da kažem, štetočinama naših sistema. Ali niko ne odgovara, pitanje je da li će neko u zatvor, da će mu biti oduzeta imovina, ali sam hteo još da dodam, jer smo pri kraju našeg današnjeg intervjua, Dejane, dakle, neko mora da odgovara za to, ali se ne pokreću postupci ili su vrlo retki i na kraju, posle godinu, dve dana boravka u zatvoru, ti ljudi bivaju oslobođeni. Ali šta je sa onima koji su zaista vele izdajnici po pitanju Kosova i Metohije, povlačenja pitanja Kosova iz Metohije i Metohije iz Saveta bezbednosti, pa prebacivanja na Evropsku uniju. Tu su Boris Tadić, bivši predsednik, Jeremić i to društvo i nikom ništa. Stalno se govori o tome, ali se ne pokreću postupci. Dakle, niko nije procesuiran zbog takvih veleizdajničkih poteza. Slažem se da tu ima mnogo propusta, ali s druge strane moram da se složim da su i pritisci koji su ti ljudi trpili, koje kakve, jer država je bila devastirana po više aspekata u kandžama, dužničkog lobija. Znate, to su, lako je posle bitke, ja se slažem da bi mogli tu svima njima da sudimo. Iz moje tačke gledišta, centralna stvar je onaj trenutak kada vi resurs koji vredi više milijardi dajete za ubesenje, praktično za obećanje da će ne znam ko šta vam uraditi. A onda, naravno, cijela ta ekipa ni jednog trenutka, znate, vi sad možete da idete u procesuranje njihovo, ali onaj od koga energetski zavisite, prosto on ne da da njegovi ljudi i njegova mreža tih ljudi, možda ugrozite kompletnu privredu i sve da biste isprocesirali 3-4 čoveka. I to možemo po raznim situacijama, to sliče probleme bi došli, šta biste, da li biste više izgubili ili dobili. Mnogo je važno da se napravi diskontinuitet. Štetočine su napravile štetu, oni su se pokrili zakonskim regulativama, papirološki, vi nemate
tu slučajeve, on, to, naravno da vidi se kako je ko se obogatio, vidimo šta se radilo, ali imali ste institucionalne propuste koje ne možete vi poskok sad da kažete, ti si koristio. Država je, tu ima odgovornost unutrašnju, nije odreagovala na pravi način. A onda koga za to ne reagovanje i tako dalje, posle toliko godina šta uradi. Hoću da kažem, nije to sve jednostavno zvuči. I revolucionarnim metodama biste mogli vrlo jasno, zna se ko je šta uradio, koliko je para ko uzeo, kako su kupovali preduzeća za jedan dinar, obezbeđivali njihovo tržište učešće koje kakvim merama, pritiscima, ovamo, namo, i onda ih prodavali više struko, više strancima i tako dalje. Znači, ništa, niko nije dodatu vrednost pravio, nego su samo prosto isisavali ono što je već postojalo. I to su metode koje mi odlično znamo. Ja priznajem da neke stvari koje su očigledne ne bih dozvolio da prođu, ali jedno je gledati sa strane, a drugo je učestvovati aktivno u političkom životu Srbije. Mi smo dobro promreženi. Znate, kada pričamo, ja sad neko uzme pa kritiku, kaže ti apostrofiraš Rusiju, rusko interes i tako dalje, šta su oni radili, a oni nas nisu bombardovali. Zar ja treba nešto da kažem onima koji su bombardovali, izolovali Srbiju, stavljali je na srub srama, obeležavali nas, naš narod, pokušavali da ga izjednače sa fašističkim nemačkim, protiv koga se srpski narod borio i uvek je pokazuje toliko žrtava dao da bi fašizam nestao i tako dalje. I sve to što je rađeno protiv Srbije iz tog evroatlantskog bloka dugi niz godina, pa ja nemam tu šta, mi smo to živeli, pa to je jasna stvar. Pa da. To mi ne očekujemo ništa dobro. Ja se uvek iznenadim kad se desi dobro. Ali ovi koji se prikazuju kao anđeli, kao ne znam šta su nam dobro uradili, a ovamo ti ono malo života i sisava. Pa čekajte, ja kad mi je neko neprijatelj, više volim da znam da mi je neprijatelj ili protivnik. I onda se postaje kao, a kad mi je kao prijatelj, pa mi zapada nož u leđa s vremena na vreme, ja to doživljam još bednije i još mi je teže pada. I zato često puta sam srčan kad je u pitanju sve to što se medijski uvija u razne oblande. Srbija, ja opet naglašavam to i možda nekom bude dosadan, možda mu se čini da imam neki lični interes, apsolutno ne, i to svojim životom. Da, ja to znam, ja to znam. To je jasno i nemam nikakav problem s tim. Ali postoji jedna real politika, odnosno objektivno političko delovanje koje ograničava sve ono što bi mi želeli i mogli. I postoje neki interesi iza scene, na kraju krajeva treba sačuvati u onoj početnoj fazi promena i sečenja tih pipaka, trebalo je sačuvati glavu, ne poginuti. Znate da su prebijali članove porodica i predsjednika Vučića i pretili i mnogim. Znate, to nigde u svetu nemate da uzmu da tuku tamo obezbeđenje. Žandarmerija u nekom trenutku nije poštovala vojno obezbeđenje koje ide sa članovima porodice iz bezbednostnih razloga i tako dalje. Ne ulazim, ali hoću da kažem do kog nivoa su ti elementi koji neko se uzme pa smeka, ma šta, ovako, onako. A da ne pričamo o tim interpretacijama šta su interesi Srbije. Zamislite kad vi ove jasne, kvantifikovane elemente niste zaštitili. A šta pričati o tome da li je bolji potez postaviti se u odnosu na Kosovo i Metohiju na jedan način ili na drugi. I onda vi izaberete jedan način i oni vas stalno preveslaju i dovode vas u sve goru poziciju. Ja hoću da kažem da Srbija je zaista prošla jednu golgotu. Trebalo je to gledati, preživeti i prosto steći neku poziciju u kojoj možete da se nadate da vam je glava iznad vode, bar ono što kaže, bar je malo, i da to što je vaš interes branite suvereno, a ne da vam drugi određuju šta je vaš interes koristeći vašu nesreću za poboljšavanje svojih pozicija i za ubrizgavanje, odnosno isisavanje ono malo bogatstva koje imamo. Tako da, mnogo je to, Milorade, kompleksno za kratko objasniti. Naravno, slažem se, ali voleo bih da večerašnji razgovor završimo jednom lepom vešću koju sam upravo dobio, a ona glasi:
Već treće veče za redom u Beogradu, kao i još nekim gradovima Srbije, održavaju se protesti. Prethodne dve večeri, kao što znamo, poprište žestokih sukoba dela demonstranata i policije koja je branila skupštinu i imovinu, da kažem, Beograda. Demonstranti su ili, ne znam ni kako bih nazvao, taj jedan deo od 150 do 200 ljudi, napadali su policijske kordone kamenicama, bakljama i drugim predmetima, posle čega su pripadnici i organi reda, pripadnici policije, morali da reaguju, da koriste suzavac, izvedena je i konjica. Ali večeras iz prestonice Beograda stiže bolja slika, protesti su mirni, ali... Svima je večera zapao za oko, glasi ova vest i ona je dominantna, ona je centralna u ovom što sam ispričao, kako jedan čovek prodaje semenke. On prolazi kroz demonstrante, odnosno protestante, bolje reći, koji sede i prodaje semenke i pokušava da profitira od večerašnjeg protesta. To znači da se situacija smiruje. Hvala Bogu i ja mislim da je ovo izuzetno loš potez tih ljudi koji pokušavaju na ovaj način da postignu neki politički pritisak ili nešto da profitiraju politički, jer se troši ta energija ljudi koji imaju neka realna nezadovoljstva s njihove tačke gledišta. I u tom kontekstu, jer ne postoji jasno usmeravanje ili jasan cilj, a s druge strane ovo nije trenutak kada ćete ne znam šta politički uraditi. Ovo je trenutak kada trebamo da sačuvamo živote, da trebamo da razmišljamo kako krenuti napred u ekonomskom smislu, kako tražiti nove mogućnosti da Srbija nastavi putem rasta i razvoja. Tako da nadam se da ti ljudi neće gubiti mnogo vremena i da će shvatiti da u stvari treba se naoružati strpljenjem, boriti se za svoje ideje, imati jasne ciljeve, ako imate bolje programe, bolju organizaciju, ako verujete u to što radite, izađite za 4 godine na crtu, među vremenu se bavite, radite na sebi, unapređujte se, učite, privređujte, šta već treba da radimo. Mi imamo zaista jedan izazov koji se zove korona, sa kojim se sve do sad nije sretao i to je, čini mi se, prioritet svih prioriteta. Kada to prevaziđemo u Srbiji, u Evropi, na globalnom nivou, čini mi se onda treba ići dalje. Ovo sad nije vreme za, što kaže, trošenje uzaludne energije, ali na kraju krajeva ljudska priroda ume da bude i autodestruktivna, pa šta ćemo sad, ako ne možemo, to je ta sloboda za koju se borimo, to je ono što smatramo da je vrednije od bilo kog materijalnog aspekta, ako je neko željan slobode, iskazivanja, nekog nezadovoljstva i na kraju krajeva i nemam ništa protiv. Ali eto, dobro je u svakom slučaju da ne rušimo svoj grad, da ne stvaramo dodatne probleme svojim sugrađanima i da ne šaljemo tu ružnu sliku u svet. To nije realna Srbija, to nije Srbija što kaže koja egzistira na političkoj sceni. To je jedna značajna manjina koja pokušava da praktično uvede teror manjine. To se neće dozvoliti i mislim da svi treba da mirno spavaju. Srbija neće tek tako prepustiti svoju budućnost nekom drugom. Dejane, hvala vam što ste bili gost Srpskog radija Chicago. Na kraju smo našeg programa. Poštovani slušalci, gost Srpskog radija Chicago bio je profesor dr. Dejan S. Miletić. Hvala vam najlepše, svako dobro od Boga i živela Srbija, ma gde bi.